Da li znate kako izgleda novinarski antre, to je onaj uvodni pasus vezan za bilo koji moj intervju? Kada spominju mene, uvek uz to ide i njen 14 godina mlađi muž. Pa šta ako se natmurilo, nije ništa strašno. Sekira će padati. Neće, Breno, vidio dan da je vedro. Pogledaj kako je dobro. A vedro... Ajde, slikamo. Vedro u Rumuniji, tamo. Ovde... Kako si mi natio, znaš što je dobro, vidiš se tu. Ajde, lamo da se slikamo, da stanemo na... Ajde, dok nije pao sneg, imam, ljubavi. Ajde, da se slikamo. Evo neka susnežica. Ajde, stanete, slikam. A neću ja sama, ajde ti ja zajedno. Dobro, evo, brzo, ajde, brzo. Ajde, pa da uđemo unutra, ajde. Stani tako. Vidiš što je lepo? Ma ne, kako je lepo? Dobro, ajde! Kad si šorti, moram se spustim na kolena, bi se potrebao. Sve ti smeta, Radomir? Ne, ajde, ne smeta mi, da mi smeta. Ne smeta mi se, vidiš što su lepi oblaci, evo, super je. Jo, kapa mi stoji kao štrumfeti, još jedno, ne može. Ne može, i dođe vamo malo da se pomerimo, vamo, dođi. Evo ovde bolje, dođi. Jednom rukom. Pa ne mogu, imam ovu dedeću. Pa što imaš tu dedeću? Što si kupio tu dedeću? Ja kupio. Ti si kupila ovu futrolu. Ajde, ajde, slikaj. Ruka ti je u kadru. Stani s ove strane, ajde. E, tako može. Nasmi se. Čiz! Kura! Konju jedno. Ajmo unutra, ladno je. Kako fotka ovaj telefon, bre. Ajmo unutra, čovječe, kreće, već susnežica neka. A nije, to će da prođe, ovo je na oblak, bre. Šta ti je, šta si se tako... O, hladno mi je, bre, omatorio sam. Nije, bre, hladno, vrh je, vidi kako je lepo. Ajde. Ajde, izvolite me, da. Hvala. Jeste primetili da u novinskim člancima uvek u zagradi iza imena stoje... Stoje godine. Kako to vam deluje? Ne znam. Kao da poentiraš na nečiju starost ili na nečiju mladost. Kao da je to, kao da neko ne može da bude genijalan sa malo godina i kao da neko ne može da bude potpuno retardiran i socijalno nesnađen sa mnogo godina. Ja sam upoznala mnogi muškarce koji su stari od meni po 10-15 godina, a infantilni su na svim nivoima, i na emotivnim, i na socijalnim, i na moralnim, i na svim mogućim nivoima. Ja sam mnogo puta pokušala da objasnim ljudima da on ima manje godina, ali da to uopšte ne znači da je mlađi od mene. Još je lijepo, vidi kako je dobro. Hoće onda dođemo na skijenje, a? Može. Opa, ucurio. Što si tako, jer taj nas mise malo. E, dezinfikuj ruke. Da, ajde. Oh, volim miris alkohola. Što lepo ovo mjesto. A, vidiš što je lepo i dobro. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, dobar dan. Možemo da izađemo na terasu? Da, naravno. Hvala. Na terasu? Daj vam ukraj kamina, bre, malo. Što biš na terasu? Joj, kraj vatre ćemo. Ušte, lepo, Raki, vidi. Ma lepo je kraj vatre, veruj mi. A nije baš lepo, vidiš što je divno, bre, čoveč. Ljudi, lepo, ako zube, ako stavim, dune vetar, zaboli me sve, čestim. Zovem me zbog Tošeta Projskog, 1905. Halo? Halo. Da? E, Rašo, Goga je ovde. Ja znaš isto za datum samo? Mi smo kontali sledeće nedelje, četvrtak ili... Ne mogu petak, ja petak snimam Ludu noć. Znači, ili sredu ili četvrtak. Okej, dogovoreno. Eto, pa ćemo onda da se izdogovaramo sve. Jer mi smo sad na Jahorini, došli smo malo da odmorimo. Pa ćemo te zvati onda, okej? Došli smo, ako se ne zaledimo, vidimo se. Nećemo se zaladiti. E, Radomir je zimogrožljiva, ja sam mislila sam ja zimogrožljiva. Nego, pa sve bolesti su prešle na mene od nje. Postao sam zimogrožljiv, razmažen, nadrkan. Što si bez obraz. Ne, ovo je da mi je diraš, pre. Jo, ne bi da mi je diraš, evo, dira.
Džukela, bre, pusti ga, ne možeš da zamisliš koliko se... Evo nas na Jahorini i hoćemo da idemo na Bob, on neće, on je u fazonu. Ne mogu da idem, pada kiša, hladno je. Kaj, pa dobro, ne mogu se, pa neću. Samo izmišlja nešto. Šta treba da mi upadne ova ledena kugla u oko dok se vozi na Bobu, da mi ispadne oko na guzicu? Dakle, Gogiška, zovemo te onda da se dogovorimo za sledeću nedlju, da vidimo kada radimo. Jesi zvala ovog lika za frizuru? Jesam, naravno. Cool, dogovorili smo se. Love you, čao. Ćao. Vidi bre kako je lepo. Što si se tako bre stiso jebot? Koji ti žao? Moš poruki od Saša Kovačevića. Pogledat ću ih posle. Ajde, drži ovo, pa isključi. Pa stavi mi telefon gore, ne mogu da vadim ruke. Što je lepo. E, mnogo mi je lepo. Dopisuš se sa Sašom Kovačevićem? Da. Prvo si išla njegovu svirku. Ja treba da brinem nešto, a? Ne, ja brinem. Treba da dođe u emisiju, zato sam pisala. Stvarno? Da. I još posle toga i emisija dolazi, ja? Da. Čekaj, vidio je tlačica neka. Svište lepo. Šteta što je zatvoreno jezero, što ne možemo da pedalamo, što je prehladno. Tu će učeras moći da se kližemo, čuće kako je hladno. Ajde, jer si tako negativno. Nisam negativno, nego... Zagrli me. Lepo i nežno, a ne kao Međeda i najboljeg druga, razumeš? Sad me jako zagrli, kaži mi... Možda budeš malo romantičan. Nemoj da budeš džukac, nego budi romantičan. Molim te, hvala. Smo došli kao momak i devojka, možda... Ajmo kraj vatre, lepo. Nemoj, ajde još malo, vidi, malo se smrznemo, jebo. Ne mogu se smrznemo, čoče, prostata će mi oboleti, si normalna, bre, od nogu sve ide. Pa nisam došao u čizmama, bre, u pancerce. A što nisi kupio čizme? Ovo su patike, bre, za hajking sa falivom. Da, treba si ovakve da kupiš. Lepo postavljene, razumeš, i nemaš problema, a ne te tvoje što možeš nositi... Aj, bubrezi me bole, čoče, dovezi mi, duva mi, bre, ubi me. Hoćeš sedem ovde da pijemo piće? Ne, ovde nema šansa, ajmo unutra. Ajmo kraj kamina, molim. Ne, ovo je baš je lepo, vidi kako je film. Ma, ja idem unutra, pa ti dođi kad se smrzneš. A? Ajmo unutra, bre. Ne mogu napred, veruj mi. Loše mi jako. Dora, evo još jednom zagrli, pa će dođi unutra. Ajde. Može? Ej, poljubi me isto. Evo ti poljubi, dođi. Što me ljubiš, kao da sam ti drugarica, jebote. Pa ti, jesi moja drugarica. Majte. Drug drugarici najbolje ubaci. Vi generalno izvučite i delujete i vrlo odgovorno i vrlo zrelo. Pa nisam baš uvek tako, moram da priznam. Nisam uvek zrela. Je li to onda ta neka tajna potka koja vas spaja? Vi ste malo devojčica, on je malo zreo za svoje godine i da ste se tu negde možda našli. Kako vidite tajnu tog vašeg spoja? Jer je stvarno razlika velika kada je dama starija. Malo biološki onako je to. Da, a zašto to nije isto tako i kada je muškarac stariji? Šta, mislite ja da je to... Ja mislim da nije. Ja lično mislim da nije zbog biologije, čisto zbog biologije. Aha, mislite da žena ne može da rađa do kasnih... Zato mislim da nismo isti, da. Pa da, ali ja mislim da zato muškarci... Ne mislim što se tiče ljubavi i komunikacije, to ne mislim. Aha, mislite biološki kako telo stari? Pa da li objektivno žena može do smrti da opšti seksualno, muškarac ne može jer fiziološki ne može da mu se podigne organ. U tom smislu opet nismo ravnopravni. U tom smislu znači mi dalje možemo da imamo mlađe muškarce, a oni ne mogu ni svoje godište da imaju. Idu leći. Što je lepo. Zatvori ta vrata. Ma naravno, pa šta da ostane da mi duva po leđima, pa nisam retardiran. Čekaj, nisam dobro zatvorio. Dobro, hoćeš pozovemo ovog dečka da ih zabrojem? Pa da, bolje on to da zatvori nego ja da... Ušte lepo. A kako ti to sam tako? Je li smeš to da radi? Može, može, slobodno. Čeče, pomognem ljudima, bre. Što je lepo. Gde si mi stavio telefon? Pa u ranac. Gde, unutra? Da, da, unutra ti. Skini, ti imaš, vidi, ti imaš dve jakne. Imaš ovu za hajking koje je, i imaš ovu skijašku. Gledaj mene, ja imam potkošulju samo, imam ovo, imam ovu tanku jaknu i nisam u ovom fazonu, razumeš? Omator je sam, ljubavi, šta ćeš? Juj. Populacija slaba, pritisak visok. Švaleracija nula. To je problem. Skini, bre, to, skini, to moraš da skineš. Jeste za neko početko, dobrodošli još jedno. Ća, ajde, skini masku, prvo da te vidim. Izvolite, pa vi tako kažete. E, ovaj...
Kako se zoveš ti? Miladin. Miladine Vukoviću, sunce moje. Ja bi da pijem... nešto toplo. Ima neki čaj toplo? Ima, što je naš planinski. Hoću. Hoću, hoću, to je planinski jako. Je li odličan na lepotu ili na, ovaj, na, urinarni trakt? Na analni otvor, verovatno, utiče. Dobro, dajte ga meni. U redu. Pa, verovatno, za stomak dobro, šta? Skini jakne. Šta si se namrčio tako? Šta ti znači, ono, Miladine, ovo, ono, cica, maco? Šta glumiš ti? Molim? Šta možeš? Nisam shvatila sad tu rečenicu. Ti se, ti se svakoj konobarici obraćaš sa baby. Kad su bebike. Aha, a ja ne mogu Miladinu da se obratim sa Miladine, jel? Ti flertuješ, bro, ti si udata žena, bro, si normalna. Majka, deteta, žensko. Sam zajebaš. Ne zajebam se, sam ti kažem. Od kad si ti ljubomoran, izvini, nisam shvatila. To, to je neka novina u našoj životu. Ja nisam ljubomoran, nego ti preteruješ u nekim relacijom. Često. Ja preterujem. Naravno. Jesi realan ti? Tebi je bilo neprijatno kad ti ona ono rekla kao Miladine, sunce, ovo, ono i te fore. Ne, nipošto. Nipošto, a? Radomire, žena. Zašto praviš neprijatnu scenu sa dečkom? Jel, šta nam nima on stigne, razumije? Pa mogu da ga pitam, šta? Kakvi su to vučije fore? Krenuo si u, u to kao, a? Jebate, ne možeš, možeš da uživaš, vidi kako nam je dobro, bre, koji ti djavo? Sad da uživam dok ti flertuješ drugima. Da, ajde, ne seri. A sad stvarno ne seri. Majke mi ti kažem, stvarno si preterao sve granice i ne lupendaraj. Ja flertujem. U jebote što si se obratila konobaru sa Miladine sunce moje. Čuo sam da ovaj čaj je dobar za stomak. Inače, eto, poznat divot. Po tom. Tako da, apropo tog tvog ne možemo seri, možemo da uživamo dobar danas. Za stomak. Molim te, došli smo kao momak i devojka, ono sami, na tvoje insistiranje da budemo sami, a na moje insistiranje dođemo na Jahorinu, da pešačimo, da probamo sve što ima da se proba. Znači, ovaj, i ti sad praviš ljubomornu scenu kad uopšte nema ne, potrebe. Ne, ljubomornu scenu, da, sam te ja pitao samo šta da, praviš. Šta je ono što vam predstavlja problem zbog razlike u godinama? Nemoguće da toga nema. Pa, evo ovako, na primjer, što si tu babsku haljinu obukla? No? Pa šta smije da dobiješ time što si obukla ovu babiću haljinicu? Šta fali ovoj babić? Mislim, prvo nije babića, ono, Dolce & Gabbana i svi mogući kreatori najveći prave ovakve dizajne. I što sa tebi to babića, to što ima cvetiće, šta? Pa malo mi, ono... Pa dole je okej, mislim, ta dužina mi je okej dole. Malo te neko mini, ali gore nešto preširoko, neki šator da si obukla iz 80-ih na sebe ili 70-ih. Kao neki hippie, ono, znači, da bih izgledala dobro, moram stalno da nosim nešto što je usko, gde mi sevaju grudi, da se vide noge i to. Realno. Eto, to je razlika u godinama. Ja smatram da je stil nešto što nema veze s tim da li se vidi dekolte ili ne, a oni je verovatno upozorili, daj sise, daj dupe. Miladine, sunce moje, može li još ovog meda? Naravno. Hvala. Ne mi diraš dečka, kako bi ti rekla? Ne diram dečka, šta za nje, ni za njega nisam. Izvinjam se, traveš za vas ili za... Pa za mene, ja sam ovde slađi mnogo. Hvala, brate. Hvala, dušo. Češ i ti meda, evo ti. Hoću, mi voliš? Medu, obožavam. Ne, mene voliš. Tebe? Aha. Na šta ću, moram. Što si bezobrazan. Zdje to malo prije rekla Miladinu, hvala dušo. Aha. Zabrini se kad kažem hvala džukjelo i tako dalje. Ti znaš da, je, da je to, ja tako tepam, a kada se obraćam ljudima za hvala dušo, baby, ljubavi, to je sve onako. Ne mogu više da provalim, ti si ozbiljna polirantkinja i glumica. Jesam. I ovaj reality je svedok tome. Mrsiš mi mozak, konstantno sam, zbunjen sam. Aha. Zato me i voliš, zato ti nisam dosadila da je drugačije. Već bismo bili bivši par odavno. No, to je realno. Pa ti si moja bivša devojka. Na sadašnja žena. Prema tome, nemoj da seraš, jer ovaj... Da sam ja neka dosadna, ona što te gleda kao Boga i ne flertuje i ne koketira i nema svoj život mimo našeg,
davno bi ti već imao i žvalerku, i ljubavnicu, i devojku, i buduću ženu. Uff. E, tako. Evo, piše mi Saša Kovačević opet. Pozdrav ga, recimo, dušo moja. Pozdrav. Što je hladno, jebote, leđa mi se smrzla. Daj malo da zagrejem ovde na ovo. Ja sam... ozbiljno se smrzio. Šta je? Grejem guzicu i leđa, bre. Greješ šuljeve? Nije, grejem leđa, bre, čoče, donje leđa mi se smrzio. A to grejanje šuljeve će samo da ti se povećaju, samo ti kažem. Kakvi šuljevi, bre? A oni što si ih lečio pre mesec dana. To je sve cool sada. Ajde da vidimo u što lepo miriše ovaj čaj. Čaj je vrhunski. Miladine, šta ima u ovom čaju? Znaš? Znam, naravno, razno bilje, planinsko, majčina dušica, hajdučka trava. Dušica ima, znači. Pa da. Ništa bez dušice. Zato i to je bilo dušo moje, znam. Tako je. Daj mi malo majčine dušo moje. Znači da svojim odevanjem Gordana nekako izgleda kao da ima manje godina? Ne manje godina, nego toliko koliko ima. Ali? Ne mora da buđi godine, ni manje, ni više. Šta nije u redu sa ovom konkretnom haljinom? A ovo dugme je malo... Evo viš, samo ga... Evo viš, ovdje... E, tako. Evo mi je mnogo lepše. Mi je full. Dobra, a ovo? Ti i ovo ku? Ova. Evo. A to... Mogu da te uslikam tako, super. To mi je full. Je li ovo sad babska haljina? Sad je ona prelepa, jesenja, lagana haljinica. Pa znači, ne radi se o haljini, nego se radi o tome kako sam sela i nemoj da jedeš govna, razumeš? Nemoj da lupetaš i da pljuješ haljinu ili moj stil, koji uopšte nije babski ni malo, nego razmišljaj o tom... Pitate me vezano za godinu. Dobro. Ja smatram da muškarac sa 33 godine ne treba da sedi sa drugarima do kasnih noćih sati i da igra igrice kao pomahnito. Jednom u mesec dana. Koliko god? Ni tad. Mislim da je to nedoraslo, a naročito da vi vidite kako to izgleda. Oni izgledaju svi kao da im je maksimalno, svima zajedno, kad saberete da imaju svi zajedno 10 godina. To je... A brate, ja što sam tijela da... A šta vi, kako se vi družite? Izvini, žene, kad se... Nova Dienri, hajde na te poglede na onom šopu, ja. Ja, si čula što se desilo s njima, ja, oni su ladno raskinuli. Tako bla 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 satim, dovde Mortal Kombat, voziš kola. Eto, to je to. A ima i neki tik jeziv kad igra te igre, samo... Mislim, ne znam, meni je to... nivo razvoja zaostao u razvoju. Što si se, bre, tako... Lep ti ovaj čaj, Miladine, zadovoljna sam. Hvala. Ujedno bih da vas zamolim, pošto sam veliki obožavalac Goce, da slikam sa njim. Može slobodno. Hvala. Ajde samo ostavi, idi odnesi to tamo, aha. Ću ja da vas potkam? Može. Evo, vidi kako je sladak. Što si bre takav, Rano? Jesi oženjen? Da. Viš, Radomir, da još i oženjen. Mali i mlad. Pa? Igor, možda je druga bolje ispala malo, prvo onako. Hvala u svakom slučaju. Ne, na čemu. Hvala i tebi. Kakav si, kakav si onaj džukac neviđeni, evo ti. Što si neprijatan prema dečku? Nisam neprijatan. Vrlo si neprijatan. Nisko sam nepotrebno si neprijatan. Nisam neprijatan. Jesi, neprijatan si, ja znam kad si neprijatan. Možda ti izgledaš sebi kao da nisi, ali si džukački neprijatan. Živjeli. Što lepa vatra. Što si neprijatan? Ej, uživam u ovom od vatra. Nemoj da se ispržiš to. Neću. Znaš da ja tebe volim najviše? Ja tebe. Jesi još uvijek ljubomoran, stvarno, realno? Nisam. Ko je ljubomoran? Uopšte nisam ljubomoran. Nego? Ja samo ti skrećem pažnju na neke stvari. Dobro, ali ja tako tebi treba da skrećem pažnju kad ti radiš to isto. Pa slobodno mi skreni. A meni to ne smeta, mene boli uvuk. Tebi to ne
nije smetalo. Tebi nikad nije smetalo, sad ti odjedan put smeta. Onda si tamo kao, šta ćemo raditi večera za zombi? Sve ću da ti ne dokradim. Šta bi radila Kendra Lastusovi? U hotelu sa svojim momkom. Išla u spa u džakuzi. U džakuzi. Dobri boj, Radomir, hoćeš li da me voliš i kad budem bila starija žena, starica? A? Čekaj, opa. Pa hoću, naravno. Uf, sto palca moja lepa, sto palca. Izvinite. Sramota bi ovo, se ponašamo pred doktorom. Izvinite malo, moram da ga zbiti. Ništa, ništa, samo vi. Ljudi legnu, nisam svašta. Možete da legnu što hoće. Leže ljudi na... Pa legnu ponekad kad umorni dođu, da, prilegnu. Pa je li zaspu ili... Dešava se.